uhvatio koštac. A nisam... Šta ste pre toga radili? Roke, od Silvane do Nirvane. Ozbiljno? Od Silvane do Nirvane. Dobar si. Otkrio sam karuza i ništa više. Evo. Nešto novo. A? Nešto novo se čuje ovo. Ne, a ovo je da. Da, da, ne, ne, da. Nešto neobičnije. Ja sam ovaj bio novatar. Koje si godište? 44. Koje? 44. na 71. godinu. Ne mogu da verujem. Thank you.
10. Sto godina stara, stvarno. Pre sto godina ono je harao. Krzo sa takvim stvarima. Samo sam jednu, dve, tri naučio, mnogo je teško, nemam vremena, bolestan sam. Od septembra, evo sad prvi put, da.